Zdravo, danas želim sa tobom da pričam o tome na koje načine možeš brže doći do nekog posla, bilo da je u pitanju tvoj prvi posao ili prosto menjaš branšu, tako da iz svog vlastitog iskustva i sad u radu sa klijentima ovih nekih pet caka, ajde tako da kažem, su nam pomogli da brže dođemo do posla koji želimo. Posla u Švedskoj ima. I kada ukucaš na sajtu Arbetsförmedlinge na koliko ima slobodnih pozicija, vidjet ćeš da je uvek oko 100.000 slobodnih radnih mesta u cijeloj Švedskoj i želim još jednom da ti ponovim da su to zaista radna mesta koja su otvorena i koja postoje i za koja će se razmatrati tvoj CV ukoliko ga pošalješ, da to nisu neka radna mesta koja tako fiktivno postoje i idu preko veze. To ti sve govorim iz svog ličnog iskustva, pošto sam za 3,5 godine u Švedskoj promijenila 6 poslova, čak svaki je bio bolji od prethodnog i na svaki sam konkurisala preko Arbetsförmedlingena i uvek je bilo rezultata i odgovora. Tako da krenimo. Prva stvar koju možeš uraditi jeste da ispišeš spisak svih zanimanja koje znaš da radiš i u okviru kojih bi tražio posao. To je posebno važno za nove ljude. Znači, ti ako si došao sa Balkana ovde, znaš da radiš i kao frizer, znaš da radiš i kao trgovac i radio si i, na primjer, neku negu bolesnih ljudi itd. Ispiši sve to i na dnevnom nivou prilistavaj sajt Arbetsförmedlingena kako bi video nove pozicije koje su prosto aktuelne i kako bi na sve njih mogao da konkurišeš. Što više toga ispišeš što bi možda mogao da radiš za početak, to su ti nekako veće šanse da ćeš taj posao i dobiti. I prosto, kako da ti kažem, tvoj um je otvoreniji samim tim što ima više mogućnosti da ono negde može i da bira. Prosto smo ljudska bića i tako smo programirani da kada imamo više opcija, nekako smo opušteniji u samom delovanju. Druga stvar koju možeš uraditi je da se otvoriš za mogućnosti da nešto što postoji ovdje u Švedskoj ne postoji na Balkanu i mnoga zanimanja zapravo ti možeš ovdje raditi za koje nisi ni čuo. A koja sve zanimanja postoje, saznat ćeš tako što ćeš kucati na Google a la yrke from A till E ili prosto a la yrke learn i onda će ti izbaciti onako šta sve postoji. Tako da otvori se i za to da možeš raditi nešto što prosto, kako da ti kažem, nije uobičajeno na Balkanu ili može biti nešto potpuno novo u tvojoj karijeri. Treća stvar je šalji preko 300 CV-a mesečno. To je brojka sa kojom ti garantujem rezultat. Zato što sam tako radila svaki put kada sam dobijala novi posao, svaki put kada sam klijentima sugerisala da prosto metod i brojka koja garantuje posao, to je oko 10 CV-a dnevno da šalješ, to nije ništa, pošto toliko otvorenih pozicija ima da uvek ćeš imati preko 10 ako šalješ na sve. Četvrta stvar, izguglaj sve firme koje postoje u tih tvojih nekoliko branši koje si naveo i nevezano za to što nema otvoren konkurs, trenutno šalji im svoje CV i personalni brev, čisto da ti imaju u bazi i tako sam ja dobila posao u internacionalnoj školi. Bez da je bilo otvorene pozicije, poslala sam im CV u roku od 5 minuta, dobila posao zato što im je baš trebao nastavnik u tom trenutku i nisu ni stigli da objave oglas. Tako da šalje svima u svojoj branši. I peta stvar, ako ne možeš sam, plati nekog, unajmi nekog mentora da te vodi kroz ceo proces, nekog ko je to već prošao. To je na tebi, ti možeš ići putem od tačke A do tačke B, ovako, krivudati i gubiti konstantno pare, energiju i vreme, a možeš i bukvalno sa jednim mentorom od tačke A do tačke B prijeći najkraći mogući put i time omogućiti gomilu benefita ne samo sebi, nego i svojoj porodici. Tako da, toliko za sada. Za koji dan će biti jedan webinar koji će se ticati baš teme posla, tako da prati na Instagramu, bit će objave o tome i o svim detaljima toga. Ćao!